Zdravo, drugari. San skoro svake devojčice je da bude balerina. Verovatno je puno vas skakalo, vrtelo se, igralo po sobi u zvuke najpoznatijih baleta. E, baš jedan od takvih baleta je Labudovo jezero, čiji je kompozitor Petar Iljić Čajkovski. Svi sigurno znate priču o belom i crnom labudu i nekom tamo princu, ali da li ste se ikada zapitali ko to stoji iza jedne takve predstave? Ko vam donosi tu pravu bajku pokreta na sceni? Danas vas vodim na balet Labudovo jezero u Srpsko narodno pozorište. Predstava uskoro počinje. Hajde da požurimo! Sa nama je Katarina Zec, labudica iz predstave Labudovo jezero. Kako se zove scenario, to jest priča koja je tema predstave? Glavna tema jeste ta borba između dobra i zla, večita borba između dobra i zla, s tim da dobro uvek pobeđuje zlo. Reci mi, ko je Odeta, a ko je Odilija? Odeta je, mi kažemo, bela labudica, Odilija je crna labudica. Njihve su potpuno suprotnost, baš kao što i boja kaže, bela i crna, potpuno suprotnost. Odeta je čista, iskrena, devojka puna i da kažem, i ljubav i te neke iskrenosti, dok je Odilija potpuno suprotno, zla ćerka, zlog čarobnjaka. Zdravo, i za početak nam reci, ko je to Rothbard koga ti igraš? Rothbard je zli čarobnjak. Kao tipična baddy villain, on zla, on da, on, ja opućem ovo mrak, tamno kostima i da, imam puno šminkara, imam veliki kostim i da, on, kao pantomima baddy. Zdravo, i reci mi za početak, ko je to princ Siegfried? Princ Siegfried je mladi princ koji je dosta bliži svima nama, svakog čoveka, jer je sa razlikom od ostalih prinčeva u klasičnom baletu, on pokaže publiku unutrašnju stranu sebe i onda pokaže koje su sve njegove unutrašnja pitanja i malo je, kako da kažem, izgubljen u njegovim mislima. A ti si izabran da budeš baš princ, a ima jako malo baletskih igrača u ansamblu, pa kako se osjećaš povodom toga? Pa sigurno je velika čast, zato što sam baš ja izabran za to i mislim da za svakog baletskog igrača bi to bilo velika čast, jer se mi spremamo gotovo ceo život za neki takav moment. Thank you.
baletska predstava ne bi bila onako kako jeste bez orkestra. Sa nama je tu Aleksandar Kojić, dirigent predstave Labudovo jezero. Dobar dan. Dobar dan, recite mi, pošto muziku izvodi simfonijski orkestar, da li je teško izvesti ovakav jedan balet? Pa Labudovo jezero je najpoznatiji balet na svetu. Muzika je prelepa. Ta lepota muzike nosi sa sobom određene teškoće i da, jeste zahtevno i teško dočarati muziku, odnosno svirati muziku koja zapravo treba da nam dočara jednu prelepu bajku. Orkestar koji svira je tu da nam dočara sve te borbe između dobra i zla i tako dalje. Predstavi. Ćao, Anastasija. Ćao. Kako ti se svidao balet? Šta ti se najviše svidalo sada kad si pogledala deo? Pa, najviše mi se svidalo kad je došao zli kralj. Stvarno, ti se svidala njegova šminka i ona krila. Šta ti je bilo najupečatljivije? Krila. A šta misliš o Labudici i princu? Pa, ono kad su plesale mi isto je bilo lepo baš. Je li ti to zanimljivo kako one stoje na prstima? Videla sam te patike i pitala sam mamu kako se one ne spuštaju na stopala i mama mi je ispričala kako su to patike i meni se to dopalo. Sada, kada smo zajedno kročili u svet baleta, verujem da ćete i vi potrčati u najbliže pozorište da pogledate jedan. Setite se da iza svake uloge postoji osoba koja je danonoćno vežba da bi vam priredila tu savršenu bajku pokreta. A također setite se da i bez orkestra i muzike ne bi bilo te magije koju vidite na sceni. Ćao drugari i vidimo se u sljedećoj avanturi.